Dobroveče Dušice tebi, po prvi put za ovu noć, dobroveče i svim u studiju, naravno poštovanim gledalcima. Razgovaram na početku ovog našeg druženja sa Dalilom Mujić. A još uvijek Dragojević, ali eto Mujić kako Na papiru, jel da? Pa da. Kako si Dalila? Dobro sam Darko, dobroveče tebi, dobroveče Dušici i svim gostima u studiju. Pa dobro sam. Znaš ono moje standardno kad krene, sad smo komentarisali, nekako je sve čudno. Da, sve je i dalje čudno, ali dobro se držim sad za sad. Ne znam što te konkretno zanima. Ne znam ni ja šta me se zanima, zapravo ne znam odakle da počnem. Evo, rekla si da je sve i dalje čudno. Da. To pričaš već nekoliko nedelja unazad, ali rekao bih da su ti već neke stvari koliko god u globalu bile čudne, da ti postaju polako jasnije. Jasnije, da. Šta si to shvatila u prethodnih, 7 dana? Joj, pa sada sam baš nešto najbolje shvatila i nisam. Kažem ti, imam te oscilacije, trenutno sam na ta neka dva fronta i ne snalazim se baš najbolje, pričam jednu priču ovako kad mi ti postaviš, na primjer, kao sinoć, onda, na primjer, dok sam došla do onog drugog TV-a, kako Filip kaže, onda sam pričala drugu priču. Sve nesvjesno se dešava, pogriješim nekad u svojim tim izlaganjima, nekako imam osjećaj da malo padnem, pa se podignem, pa padnem, pa se podignem, pa ne znam nije više. Ko te spušta, ko te diže? Ko me spušta, ko me diže? Misliš u kući ili inače? U kući, konkretno. Pa, ne znam. I konkretno znaš na koga aludiram? Konkretno aludiram na Dejana s jedne strane i na Cara s druge. Pa da, pa Dejan, što se tiče Dejana, on me spusti na neki način da me poljulja me emotivno, vrati me, što se kaže, na ta neka fabrička podešavanja. Tako spomenem i porodicu. Sinoć smo imali taj neki razgovor gdje sam se isplakala baš kad mi je rekao da zamislim tu neku priču i to mi je baš bilo mi je teško. Ali ti nije prijelo to? Slušao sam te šta si pričala posle toga. Jutro si govorila, prepričavala si nekim zadrugarima tvoj Dejanov razgovor i rekla si da ti je muka više od patetike, od tih sentiša i tih nekih pesama koje bi u tebi trebalo da izazovu neke osjećanja, pominjanje porodice i tako dalje i da više na te priče nećeš padati. Da, ja njega razumijem u potpunosti sve što on kaže vezano za to stoji da je tako i ja vjerujem da su mnogi razočarani. Ali, kažem ti, ja opet se držim onog da svako bira svoj put i da više stvarno me ne interesuje što je neko razočaran ako sam ja u suštini srećna. Jel jesi? Pa, ne znam sad šta ti kažem. Evo, iskreno, znači, joj, Darko, ne znam. 100 puta sam sebi rekla neću da plačem i neću da plačem. Izdržat ću. Što se tiče Filipa, stvarno ne znam ni na čemu smo, ni kako više da se ni on ponaša, ni kako da se ja ponašam. On zahtjeva previše, ja zahtjevam isto neke stvari, onda se tu podudarimo. Valjda smo toliko slični da... A šta on zahtjeva? Ma on zahtjeva svašta. On se naljutio na mene što sam ja sinoć išla sa Dejanom da pričam. Naljutio se i otišao da spava valjda u toku emisije. I onda kad sam ja došla, kad sam se vratila u izolaciju, i on meni kaže, gdje si bila do sad? Ja kažem, bila sam u kući. Šta si radila? Rekao, ne znam. Kako ne? Šta si pričala sa Dejanom? Rekao, ne znam. Mislim, sad da ti ja prepričavam šta sam pričala s njim, nema smisla jer je razgovor ne znam nija koliko trajao. Dobro, mislim, situacija je komplikovana, opet treba da razumemo i Filipa s jedne strane, da li njemu nije lako da tebe gleda kako rešavaš neke stvari sa suprugom, na što opet ti imaš pravo, a opet s druge strane, Filip je u toj situaciji da tu ne može i ne bi trebalo, verovatno po nekim načelima, ni da se meša, niti da utiče ovako ili onako. Katastrofa, što da ti kažem. Čini se da je najpotrebnije vama u ovim trenucima razumevanje. Imate li ga? Filip prema tebi i ti prema njemu. Ma kakvi? Daleko od toga. On plane i on sve i svašta kaže, znaš. Dobro, i sama si svesna da je Filip jako ljubomoran. Takav je kao muškarac, pogotovo u ovoj situaciji. Pa dobro, ja baš nisam znala da je baš toliko ljubomoran, gdje ja imam životnu situaciju. Ali ovako ljubomoran nikad nije bio. Ne znam. Dobro, on poredi... Pitaj za drugare stare koji ga znaju iz prethodnih sezona. Pa pričali su oni meni da se on nije tako nikad ponašao. Eto, upoređuju neku situaciju, valjda, malo sa Minom, kad je to bilo, ne znam. Ja sam rekla da ne želim da se upoređujem ni sa kim, da on treba da razumije da imam životnu situaciju, situacija koja nije reality situacija, nije situacija koja je od 5 dana, 5 mjeseci, nego
situacija koja traje 5 godina i da to nije tek tako lako završiti i prestati da sa nekim komuniciraš, da ga gledaš, da mu pomogneš, da kad ima te padove da budeš tu, da ga podigneš i sve to. I onda on u jednom trenutku kaže da, ja razumijem, ali ja ne mogu ovo izdržati, ovako ja ne znam kako ću izdržati. I tako, eto, ne znam, zagrli me, poljubi me u obraz. Jel ti prija to? Pa prija nam, znaš kako, ono, tamo smo zajedno, zagrlim ja njega, ali ono... Danas je pokušao Nosić da te poljubi. Da, htio je da me poljubi u nos. Tako on, znaš, mene uhvati ovako i onda onaj poljubi me u obraz, znaš, ja kažem nemoj to da radiš zato što smatram da će me tako, znaš, da me privuče ono pa da me... Na foru, na kvarnjaka. Da. I onda on meni kaže, ja na foru sam poljubio Mikija, ne znam, Miljanu, tako ne. Ja kažem, nemoj mene na foru. Znači, ako ti hoćeš da prvi put bude onako filmski, pravo i kvalitetno. Pa ne, ako se bude desilo da se desi, ne treba meni skrivanje nikakvo, da mene neko pokriva, ne znam, ni rukama, ni ovo, ni ono. Dobro, i to zna da bude slatko, znaš, ono, u početku. Joj, Darko, ne znam, kažem ti sad trenutno, znači, zagrlja i tako ti poljubci u obraz, poljubi me, ne znam, u kosu, u ruku i a onda s druge strane ovamo, znaš, imam tu situaciju koja stvarno ne znam kako će biti riješena i uopšte mi nije dobro, kažem ti, ne spavam kako treba, ne jedem, eto danas sam pojela jedan komadić piletine, ne znam, iskreno ti kažem, ne znam kako funkcionišem, kako se držim na nogama da ne posustanem, ne padnem u krevetu, tu neku depresiju i tako dalje. Ja verujem da je to stvarno tako, ali sad ono što ja vidim kada sad sediš preko puta mene, ali stvarno ja vidim da si srećna i ovo nisu fraze koje mi ponavljamo verovatno iz emisije u emisiju, ali ti stvarno si puno neke energije, meni neobjašnjive. Ali i meni isto. Puno nekog elana, tebi se oči smeju. Ne znam, ja kažem, možda sam luda, pa to sve tako izgleda. Ali ja stvarno kad stanem ispred ogledala kažem, Bože, Dalila... Jel se dopadaš samo i sebi sada? Dopadam se ja samo i sebi, ali se pitam kako izdržavam. Znaš, jer u meni je lom, brodolom unutra u mom tijelu sad kad bi ušao da pogledaš šta... To je 1000 upitnika, 1000 uzvičnika, 1000 tački, neki ne znam nija. Onda ovamo s druge strane opet imam Dejana koji kaže da sam ja u kanalu, da ću samo dublje da idem u kanal. Ali to shvataš kao pokušaj njegove manipulacije, da te osvesti, da ti kaže Dalila, bila si najgora zbog ovoga, onoga, odvojila sina od majke zbog svih tih priča. Sad ćeš biti još više omražena, kako ti on priča, bit ćeš najgora, nijedan novinski tekst neće biti kako treba, razočarat ćeš možda i ove koji te vole i koji te prati i tako dalje. Da li misliš da je to vrsta manipulacije, da te, žargonski rečeno, ubije u pojam i da te možda odvrati od onoga što tebe čini ovako? Ja smatram da on želi meni da probudi neku svijest da ja stvari koje sad trenutno radim da su pogrešne i da to mene neće dovesti nigdje. I da svi ljudi koji me hvale u stvari žele mene da vide u kanalu. Ja smatram da on to tako misli. I da on meni želi na neki način, osjetim, ne mogu da sad opet ću se izraziti pogrešno, Bože, ali kao neku tu dozu ljubomore gdje posesivno, sebično želi mene da zadrži po bilo koju cijenu tu. Iako što kaže Đedović, vidi da ću ja biti nesrećna ako se vratim na onaj početak. Onda, s druge strane, on meni kaže, sjeti se naših trenutaka na polju, kako nam je bilo. Jeste bilo lijepo, ja nemam što... Ali ja sam u tom svemu, znaš, dobila rutinu. Ono, ravnu liniju i znala sam kako mi ide život. Nije bilo iščekivanja, nije bilo, znaš, neke nade, nečeg, ono, da će se promijeniti, da ćemo ići... I danas je u Zadruzi bilo reči o tome kakva je sad slika o vama danas i on to pričao. Ne znam za to. Mislim, nisam bilo cijeli dan. A to jeste bilo lepo. Mislim, i u druženjima pa bude lepo, pa onda u jednom trenutku ne bude lepo i okej, nastaviti dalje, ukoliko naravno prethodno to ne može da se popravi ili šta već. Jel ti stvarno misliš da si ti u kanalu? Pa ne znam šta ti kažem ti, najviše bi voljela kad bi stvarno mogla da ono kažem to sam ja, to je to i ne zanima me šta. Da stvarno ono što kažem da to tako bude. Ali evo rekla si na početku našeg razgovora, verovatno sam i sada zbog ovih nekih postupaka opet razočarala neke ljudi i tako dalje. Da, opet mislim o drugim ljudima. A zbog čega to radiš? Ne znam. Zar ne shvataš da ćeš, vodeći se mišljenjem drugih ljudi i trudeći se da ne razočaraš druge ljude, možda iz tog bližeg ili daljeg okruženja, pa i gledalci i tako dalje, možda razočarati sebe. Ako razočaraš sebe, izgubiš sebe, imaš li uopšte išta?
Nemam ništa. Kažem ti, ja ne znam ovu situaciju, ovo kad bi se tim psihijatara skupio i ne znam koga, da ne bi mogo da razjasni i da bi sve bilo tako čudno. Baš kao naš prvi razgovor, Darko, ako se sjećaš, kad sam ti sjela ovdje i rekla sve je čudno. Da, tada je sve počelo. Tad je sve počelo. Onda sa Filipom kad pričam, on kaže kad sam te prvi put vidio nismo bili u karantinu, nego u apartmanu, došli smo da radimo test za koronu i tad smo se prvi put mi sreli, kaže on, ja sam znao da ću imati problem u zadruzi. I onda mene tako nasmije, znaš, nasmije me sa situacijama koje su stvarno ozbiljne, a pretvore se u smiješne situacije. Onda naš odnos... A tebi je sve smiješno kada ti priča. Onda ti kaže dobar dan, ti ćeš umreti u smjehu. Da, i njemu bude krivo što se ja smijem kad mi kaže, na primjer, dobar dan. A pazi, njemu to bude krivo, u stvari, Cveta. Ja njemu kažem, jel ti vidiš da sad ja opet kad bježim tamo gdje sam nesrećna i dolazim ovdje gdje trebam da budem srećna, sad ovdje postajem nesrećna. Sad mi ti praviš problem. On kaže, kako ti ja pravim? Pa praviš mi problem, ne da me prisiljava on na nešto, nego samim tim što mi se toliko približio, pravi problem u meni. Razumiješ? I ja njemu kažem, ajde, daj malo prostora, daj samo malo. I onda on kaže, ja mislim da ti ne trebaš biti ni sa kim. Ti trebaš sama da pustiš i mene. A dobro, on to kaže u ljutnji, a i ti si rekla 17.000 puta do sada, ma znate šta, ne trebaš mi ni ti, ne treba mi ni on, bit ću sama i furam sama svoju priču. Mislim, to kažete u žaru, svađi i tako dalje. Međutim, vas dvoje imate problem, a to je da volite da budete dominantni, kako ti, tako oni. Čini se nekada da se igrate mačke i miša i ti želiš da budeš dominantni, da teraš inat, isto tako i on. I tu dolazi do tih nekih čarkica preko kojih opet uvek iznova uspevate da pređete. Znaš šta je kod njega? On želi da svali osjećaj krivice na sebe. Ja njemu kažem, ti ne možeš biti kriv u ovoj situaciji nikako. Jedini ko može biti kriv u ovoj situaciji sam ja, ako ćemo sad da gledamo onako ono. Ali opet kad pogledaš da li sam ja kriva ili ne, vidiš kakva sam. Znači drugačija sam skroz. On meni sinoć kaže u emisiji kad smo bili tamo na Dvosjedu, ne može ovo ovako. Ja kažem, šta ne može ovako? Kaže, ja po prvi put osjećam strah da tebi kažem bilo šta. A to ja neću da mi se dešava. Ja nisam taj koji osjeća strah. A ti si se, rekao, u stvari uplašio što si počeo da osjećaš strah, da li meni trebaš nešto da kažeš ili ne. Kaže da, i neću kao takav osjećaj. Ili možemo biti egal, kao ono, znaš, barabar, ili kao da on bude, znaš, iznad. Ma ja kažem, ma vidi, ma nema te šanse, ne možeš biti iznad nikako. Znači, slažem se sa tim da možemo biti ravnopravni to sve. Ali ti budeš iznad, a ja budem ispod, vjeruj mi da to ne može. Oko čega se vas dvoje raspravljati? Znači, jutros nismo spavali, svađali. Što kaže Miki, baš je bila ozbiljna svađa i ništa nam došlo. Opet mene zagrlili, mi tako zaspali, probudili se. U stvari nismo ni spavali, lažem. Otišli kod frizera, vratili se, otišla da radim nokte, on otišla spava, poslije eto. Sad se opet posvađali. Što sad? Pa, kao ne nosimo, on meni kaže, ajde da se zakačimo, ne nosimo lisice. Ja kažem, kako sad ja da nosim lisice kad si ti non stop u pokretu? Znači ja moram da se našminkam, ja moram tamo, ne mogu ja non stop tebe da pratim kad ti izlazi 100 puta na cigaru i to. Kako ja sad da funkcioniram? Pa pratite, ti njega, on tebe. Da, ali pratimo se, ja kažem, vidi, nama lisice ne trebaju kao ovim pojedincima da bi, razumiješ? Vi ste se sami vezali. Ništa, uglavnom tako vratila. Danila, ti si odlepila za nje. Ne znam šta se desilo. Jel jesi? Pa nisam sigurna u taj odnos, znaš. Ne, pazi, drugo je da li si ti sigurna za perspektivu budućnosti to, ali govorimo o trenutku. A lijepo nam je, Darko. Ne mogu da kažem... Mislim, vidi se, to vidi. Ja ne mogu da kažem sad, ja opukla sam, ne znam, ne bi mogla da živim bez njega ili ne znam nija šta. Ali, na primjer, ne bi mogla da zamislim da sam sad ovdje, a da on nije tu. Da sad, kao što lupa gluposti, da će izaći, onda ja kažem, evo izaći ću ja. Evo ja ću izaći i riješit ću vas svih muka, sve vas, pa živite. On kaže, nećeš ti, izaći ću ja i tako se mi... A da li bi mogla da zamisliš da si ovdje sa Filipom, a da Dejan nije tu? Pa ne znam. Ne znam. Trenutno nisam u kući, tako da kogod da je u kući, vidiš da mi ono ne nedostaje. Znači, kad izračunamo, mi smo mjesec dana, sad počinje mjesec dana kako smo u izolaciji. I da se ti pitaš, ti bi tu ostala do jula? Ja bi ostala, ja sam rekla svoju želju. Mislim, to nije ništa, gledalci su vjerovatno čuli. Jesu čuli? Jesu. Da, tu mi je želja u torbi. Rekla sam da bi, što se mene tiče, do kraja ostala u izolaciji. Zato što smatram to da je nekako privatno, tamo intimnije mi je mnogo
nego sama kuća i ovi ljudi u kući su mi katastrofa, tako da I spojite se ti, Filip, ispoštujte zadatak kad je već tako Da, kako da, jeste. Mnogo toga je u igri i sad kažeš ne odvajamo se i tako dalje, kako se drugi ne odvajaju, tako da... Da, dobro, jeste. Ispoštujte. Vidi, Darko, samo neka produkcija ima razumijevanja da mi imamo baš svađe. Znači, ne možemo, on pukne, on otkači lisicu. Ja do sad nisam nijednom otkačila, osim sinoć u emisiji kad sam ubacila lisice jer je lupio neku glupost. Ja sam rekla, evo ti sad budi sam i otišla sam za sto. Onda me zvao Dejan da pričam, onda sam otišla sam tamo da pričam, onda se Filip naljutio, otišao da spava, onda mi Đedović došao rekao da se naljutio, da je poludio, da je bio za šankom, za pultom gledao šta se dešava u spavačoj sobi. Onda je čuo da sam poljubila Dejana, onda se naljutio. Kako si ti mogla njega da poljubim? Ja kažem, Filip, jesi ti normalan? Šta postavljaš ti takva pitanja? Onda mi tako prijeti da će on postati novi on, da će on naći sebi novo društvo, da mu ja ne trebam, da će on mene zaboraviti. I ti mu veruješ u to što ti pričaš? Pa povjerujem ja njemu na neke trenutke, ali onda on posle mene kaže, vidiš, ni ti ne možeš bez mene, ni ja ne mogu bez tebe. Znaš li ti da smo mi u prvi mjesec dana započeli maraton, a ovaj maraton je trebao da traje 10 mjeseci, a mi smo ga već u prvom mjesecu započeli. Nama izlaza nema, najbolje da se zadruga nikad ne završi, nego da izađemo napolje. I tako, eto, stvarno 1000 riječi, 1000 svega. Ne znam šta ti kažem. I zašto mi je bilo simpatično kada ste govorili o planovima za budućnost posle zadruge, ti si rekla ja ću biti u Beogradu, iznajmit ću stan, ovdje ću se zaposliti i tako dalje. I kaže tebi Filip, pa pazi da ti se ne promene planovi. A to kad smo sa Misliš savjetom i na to da možda odeš u Crikvenicu? Da, on je rekao kao, kako da ne vidim, neki pričaju kao bit će u Beogradu, ne, ta 2 mjeseca se ide na more, da se kao odmori od svega, znaš, pa onda... Da slušate Olivera Dragojevića. Da. I nisu nam puštali večeras pjesmu našu, trebalo smo valjda da idemo u tu sobu neku... Pa pazi, duga je noć, ko zna u kom trenutku može sad da se začuje. Tako da, eto, Sali ispričao isto svoju priču, šta bismo radili. Je ti je lakše, Dalila, od kad se osjećaš kao slobodna žena? Slobodna u smislu da nisi u braku? Da, ja se osjećam tako, ali kad pogledam s druge strane, opet se ne osjećam tako. Jer čim uđem u kuću, vidim Dejana, odmah mi tako ti fleševi neki kroz glavu, znaš, ne bude mi baš najbolje, iskreno ti kažem. Onda kad mi on tu sinoć priču ispričao i tu sam se malo razočarala, ja kažem, da li je moguće? Jel ti vidiš kakva sam ja tebi došla? Našminkana, sređena, lijepa, a vidi sad kakva izlazim iz spavače sobe. Bez šminke, uplakana, nikakva, raščupana. Na što to liči? Ja kažem, zašto ti ne možeš da potisneš to sve u sebi? I mene boli, Darko, pa nisam ni ja od kamena napravljena. Samo ja imam, eto sad, s druge strane, to gdje mi se dešavaju taj, što se kaže, drugi taj život. Pa sam, fokusirana i tamo. A njegov fokus je samo na meni i ja ga razumijem u potpunosti. Ja kažem, zašto ti ne možeš da se fokusiraš na neke druge stvari, da pokušaš da to potisneš u sebi, možda bude bolje. Onda što mi iznenadilo isto kad sam ga pitala, šta sad da smo napolju? I meni ovako pukao me film, ja kažem, nije to više to, idem godinu dana negdje, sama. Odo godinu dana, znači ni da te vidim, ni da te čujem, radit ću šta poželim i to je to. I kad se tebi vratim, kažem ti radila sam to, tako, šta bi ti meni rekao, jel bi me ostavio? Kaže on, ne bi te ostavio. I šta ja sad tu, ne mogu, znaš, nema... Ne znam, Dalila, vidjet ćemo se opet za 7 dana, pre toga još ćemo razgovarati o nekim temama i situacijama. Na samom kraju razgovora ne znam šta bih ti rekao, osim toga da postoje, zaključili smo s priče, 2 Dalile, izaberi onu koja se tebi lično više sviđa. Hvala ti, Darko, na sve rečenice. Hvala ti, Dalila, na razgovoru. Čuli smo šta misli i osjeća danas i prethodnih dana. Dušice, vreme da se vratimo kod tebe.